dakle postoji mogućnost kupovine čekovima građana do 90 dana bez uvećanja cene, dakle bez kamate. I tako ćemo nastaviti još i određeni period. Što se tiče nekih drugih benefita za naše kupce, tu je odloženo plaćanje subvencionisanih krediti i pomenuo bih još poklon vouchere, tako da postoji mogućnost da vašim dragim osobama kupite voucher u određene vrednosti kod nas u našem salonu, a da oni sa tim voucherom odaberu komad nameštaja koji njima najviše odgovara.